Mi smo članovi jazz kvarteta I sviramo po klubovima. Neprekidno smo na putu I u našim životima se ništa ne menja, osim gradova I publike, a I to vremenom postane isto. Ja sam se dugo pripremao za ulogu saksofoniste. Tražio sam neki osoben stil koji će naglasiti Maksovu zanesenost muzikom. Tu je I zbunjenost u odnosu sa Megi, odgovor na njene stalne promene ponašanja. Ta igra toplo-hladno Maksa gura u ruke Suzi, ali on se odupire, a takva unutrašnja borba nije laka za glumu. Moja uloga veoma zahtevna jer je Megi emotivno slojevita ličnost. Ne prihvata stvarnost, olako doživljava svoju vezu sa Maksom, saksofonistom, poigrava se njegovim emocijama. Presudan je trenutak kada Suzi počinje da se približava Maksu koji ne ostaje ravnodušan. Megi tada shvata šta je imala I šta može da izgubi. Megi I Suzi postaju ozbiljne suparnice I to se odražava I na njihovu muziku. Steve je potpuno opozet bubnjevima I muzikom I ne vidi dalje od svojih palica. On je jednostavno zaljubljen u Suzi I nema nikakvih dilema. Nikome od nas nije bio problem da odradimo muzički deo priče. Tu smo profesionalci. Svaki dan snimanja mi je bio sjajna zabava. Raditi s ovakvim imenima je čista privilegija. Prihvatila sam ulogu čim sam pročitala scenariju. Znala sam da ću se potpuno uživjeti ulogu Suzi koja je u kvartetu svira na klavijaturi. U Megi kao pevačicu svi gledaju, a Suzi je to vremenom počelo da smeta. Ako ne može da je istisne u muzičkom svijetu, probat će to da uradi u privatnom životu. Ne smijem dalje da vam otkrivam šta će se događati u filmu, ali samo ću reći da će naš kvartet doživjeti veliki uspjeh. Imali smo mnogo problema dok nismo odabrali dobru glumačku ekipu. Bilo je neophodno naći I uskladiti muzički deo posla sa glumom. Odlično smo sarađivali I još više se družili. Podelit ćemo to sa vama na premijeri. Leo, ajde na spavanje. Ovo zelo se namešta. Laku noć. Ćao. Neću dozvoliti da mi stave taj cvet u kosu. To uopšte ne ide uz moj karakter. Kakve veze ima Steve sa tim? Ja imam pravo da radim šta hoću. Ove su mi palice nekako lagane, ne leže mi dobro u rukama. Koren iz x na kvadrat. Suzi, daj mi ruku. Ne mogu da izađem ispod korena. Ja ću mu dati ruku I ostavi ga na miru. Koga je briga šta ćeš ti da radiš? Kakav ti je karakter tvrde biti da ti stane suncokrat sa ricinim nevim? Šta ste se vas dve razgalamili? Neće bubnjeve od vaše buke. Teo. Vreme je da ustaneš. Danas je premijera filma. Mi nismo snimili film. Uhvati I kreni od resa. Ja ću mu dati ruku I ostavi ga na miru. Koga je briga šta ćeš ti da radiš? Kakav ti je karakter? Ima našla da li što mogu znaš. Znaš da si mi stavila. Evo. Tam zvuči. Ja ću mu dati ruku I ostavi ga na miru. Koga je briga šta ćeš ti da radiš? Kakav ti je karakter zove da ga da stavi sam tu kada sam lice I ne vidim. Šta ste se vas dve razgovanili? Ne čujem bubnje od vaše bubnje. Moja je uloga veoma zahtevna jer je Megi emotivno slojevita ličnost. Stani. Moja uloga veoma zahtevna. Čekaj. Moja uloga veoma... Steve je potpuno obuzet bubljevima I muzikom. Steve je potpuno obuzet bubljevima I muzikom. Steve je potpuno obuzet bubljevima I muzikom.
I Steve je potpuno opozit bubnjevima i muzikom i ne vidi dalje od svojih palaca. On je jednostavno za... Steve je potpuno op... Ja sam dalje ništa da vam otkrivam šta se događa u filmu, ali samo ću da... Prihvatila sam ulogu na ovom... Prihvatila sam ulogu čim sam pročitala scenariju. Znala sam da ću se u potpunosti... Pa šta? Što si krenula da snimaš, nisam da... Da stane. Karen, šek na kvadratu. Suši, daj mi ruku! Ne mogu da izađem ispod Karen. Karen je šek na kvadratu. Suši, daj mi ruku. Ne mogu da izađem ispod kvadratu. Evo, vreme je da ustaneš. Danas je premijera filmu. Pa mi nismo snimili film.